posećuje regione, posećuje klubove, oglašava se. Doveo je neke ljude u Fudbalski savez koji nama nisu poznati, koji pretpostavljam treba da rade posao, mislim, šefa kancelarije da ima ili nešto slično. Dobro, to su sada tehničke stvari. Ali generalno, taj plan da Dragan Džajić bude zapravo neko ko će stati ispred svih njih je prošao, pre svega zbog javnosti, jer ići na Nemanju Vidića da ide Branislav Dimović, to bi verovatno bilo i previše za ovu vlast. Iako ja verujem da su oni to hteli, oni bi to mogli bez problema da ostvare, jer je taj uticaj politike toliko veliki da je zapravo suvišno o tome i pričati.